Quase muito que a gente sai do time. Ela, qual é a vida? Hoje a gente para dar nas bonecas silnes, obras e tal. E eu já sam odlučila da podelim sa vama, znači, moj najnoviji avon paket koji je ogroman. Znači, ogroman, jedva ga potižem sad. Ovo će biti, znači, planiram da ušte ne editujem moje video, tako da spremite se jedan dugačak video. Imamo ovdje sve što mi je potrebno i možemo da krenemo, da odpakujemo. Ovako. Odakle da krenem? Znači, prvo ću krenem od parfema, u stvari ovako, toaletne vode prvo. Naručila sam ovo Miami Party, toaletnu vodu. I ovaj, i onako fina, znači, ima tako neki egzotični ovaj miris. Evo, ako je zlo bočica. Da, skroz je onako egzotični miris i ovaj, onako baš je osvežavića. Znači, to je to. Evo, sve lepo na ovojški vratimo. Dalje, ovo je isto toaletna voda. Koja mi se jako svidjela, u stvari uglavnom ne naručujem ti toaletne vode, ali ova mi se jako mirno svidjela. Totalno onako zimski i ova bočica je baš slatka. Jako lijepo. To. Dalje. Ovo isto mislim toaletna voda. Fresh Dance se zove. Znači ovako izgleda kutija. I bočica. Isto je onako interesantan. Fin, jak, ali nije zadušujući. Dalje. Neću sad svaki da isprobam, čisto da ne traje tako dugo video. Znači ovako izgleda bočica. Ovo se zove Riviera Goddess. To. Dalje. Naručila sam, ovo mislim da, ovo je parfum. Tricel. Ovo je ovoj nekoj sjajnoj kutiji. Ok, dalje znači imam ovaj Sleep Into Dancing, ovo isto mislim da je parfum, ne znam, nema pojma. Opušte. Pa jebi ga, ne. Ja ću isključiti ovu muziku, ti ne bi. A bolam. Zabrani. Ne. Evo, ako je zla bočica. Možda možeš malo utišati čisto, za svaki slučaj. Pa kaš. E dalje, ja, ovo mi je preslatko, ovo mi je preslatko. I kutija, i bočica, i sve. Ovo je toaletna voda. Zove se Ultra Sexy. I jako je zanimljivo, pošto je i kutija mi se sviđa, totalno ima ove kao neke cvjetiće, šta je već kao ukrasne skroz. A ova je preslatka, znači preslatka. E, nema ošte poklopac, nego ima ovo, to je kao neki, nema pojma, neki čipkice, cvetić, i onda to sklonite, jer kad to stoji, onda ne može ovo da prsne, znači ovo sklonite i onda ono, koristite, inače stoji ovako, preslatko skroz. To, onda sam uzela dva parfema za Ivana, Infinite Moment i Infinite Seduction. Koji izglede ovako. I sviđaju mi se jako bočice. Ova druga mi se još više sviđa. Znači ovaj prvi je ovako. Infinite Seduction. A ovo drugi. A
Ovo mi se još više sviđa. E, to. Dalje. Znači ovako, sad sam naručila da je neke stvari koje su... koje sam smislila za neke paketiće koje ću ja da napravim za ove drage ljude. Za ove jednogodišnje paketiće, jel' tako? Između ostalog, znači Skin So Soft Mineral Gems Glamorous Gold. Znači za telo. Ova krema za lice. U stvari, ovo je bio deo paketića. Ovo, bila je ova pena za kupanje. To. Bila je, ne znam sa tašnom. Uglavnom, zaborav sa tašnom kako je. Znači, ovo ide. To je sve za kupanje. Znači, gel za telo. Ovaj. Ponestaje mi mesta ovdje. Ove dve kreme smo naučili, to jeste sam naučila. To. E, ovo je bilo kao da napraviš kombinaciju. Ovo ide, ovo je body lotion, znači iz kompleta sa onim parfumom Sensuela što sam probala još prije, koji mi se jako, jako sviđa. Ovo je krema za telo Little Black Dress i ovo je malo pre ultra sexy paletna voda, znači to su sve kreme za telo u tom kompletu sa tim. E, onda sam naručila gomilu ovih za stopala ove kremice. Znači to mi je oko slatko kao mini poklončić. E, to sam naručila. Ovo je, da, ovo je bilo, ovaj šampon je bio u ovom paketu. Ljubičasto. I naručila sam ova tri ulja za telo. Ovaj. I ovaj ima šljokice po sebi, samo što su spale ovdje na dno. To malo se promućka. Znači ova tri. E sad da pređem na šmin. Naručila sam lak za nohte. Koja mi se jako svidjela ova boja Pink. Pošto nemam ništa tako. Nadam se da se vidi dobro. Kao neka bubblegum pink. Totalno je baby pink boja. Naručila sam ovo četiri plump out sjaja za usne. I to sam uzela kao ove neke toplije tonove za mene. Pošto mi to bolje stoji. I ranije sam imala ovaj i baš sam zadovoljna. Stvarno, onako kad namažeš, totalno osjećaš onako benzgalje. Tako da to funkcioniše. E, naručila sam ova tri njihova... to su kao neki, ne znam šta je to, balzami za usne. Kao Labello, ali ima ovaj... ima boju. Evo, ovako izgleda. Naručila sam, ovo je za letika, ova maskara, to je ona naručila, i ovu. E da, ovo sam naručila sebi, ovo je ruž, i jako mi se svidjela, znači, nijansa, narandžasta. Jako, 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 jako. Totalno je vesela, baš je u mom fazonu. I ovdje mi nešto, izgleda mi više ne snijem. A glupava kartica. Odlično. Ok, ja se izvinjam, znači pukla mi je kartica i sada evo leci mi pomaže da me usnime, ostalo mi još par itema. Znači, stali smo kod onog ruža, sljedeće je ovaj ruž koji je, znači, ovo je neki pink i ovo je leci naručila. Ovo su neke njene nijanse. Se vidi dobro? Da, odlično. Ovo ja snimaš tamo nešto... Neću, ja samo idem za tobom. Ovo je također isto letina nijansa. Mada se i meni jako dopada. U stvari, ovo sam ja za nju naručila. Tako, bolje to reći. Eto. Pa jeste, ovo nisi ni znala da ću ti naručiti. Pa nisam. To. E, ovo je moja nijansa. Znači, ovo je brown. I ovo je prvi put da isprobam ove sjajeve. I jako sam zadovoljna.
Pre svega sam zadovoljna, znači nije baš ovakav pigment kao što je ovde, naravno malo je to, ipak je to sjaj, ali ove... Evo. Se vidi? Da, baš se vidi debra. Ali ono što mi je fascinantno jeste ova četkica. Znači, jako sam... Četkica ide ovako pa se širi i pljosnate. To uopšte nisam do sad ni na jednom ovom sjaju probala i jako je, baš na ko može u svaki ugao da se priđe i to mi se jako dopada kod ovog sjaja. Dalje, najnovije otkriće jeste ova staklena, šta li je već, turpija za nokte koja je fantastična. Znači, jako, jako sam zadovoljna sa ovim. Ovo sam probala i super, super. Naručit ću još jednu. I šta je još ostalo? Da, ovo je sa onim mojim narandžastim, bilo kao za 10 dinara ako naručiš taj ruž, dobiješ izabereš koju ćeš olovku, pa sam izabrala ovu, pošto sam moju dala Leci, jel? Ovo je, ne znam kako se zove ružavi, ali ovo je neka narandžasta nijansa i jako je čudno. Znači, to je kao neki gel okolo, a unutra je taj pigment. To je super izgleda. Ove, ali jako je... Tako je lekovit. Onako vlaži ti uz, znači ne ostavlja sad ne znam kakvu boju, ali malo, onako kao neki narandžasti sjaj. Ali više je, samo ti vlaži uz, ne, baš je čudno ono. E, to. I još jedna stvar. A ovo, znači ovo je Today, Tomorrow, Always, Forever. Today parfem i krema za telo. Znači, ovo je set koji sam naručila za mene i za licu. Samo mi trebaju makaze. Vidi licu što profi snima, čovječe. Nego, pratim taj paketić. Da. Evo ovako. Znači, ovako to izgleda. Parfem, ovaj, znači kao što znate, onaj prošli koji sam naručila, koji je bio, mislim, Tomorrow, ovo je Today. Ne, ovo je Tomorrow, ono je Today. Ovaj, je fantastičan, jako mi se sviđa, znači svi ga koristim, ono. I ovaj je isto tako fantastičan, a ovo je ta krema za telo, koja je, znači, kao taj parfem i fantastično miriše. Jako, jako je lepa. I interesantno je što ima gore ovaj, kao ovo iz rezbe, kao neki pattern ovde gore na ovom, ne znam da se vidi. Kao reljef. Da, kao neki reljef. Eto, to je to. I ovo sam naručila ovu kao kesicu nekude da mraz, tu ću da upakujem ove neke paketiće i konačno to je sve. Nadam se da ste uživali i eto, to je moj album paket, ljubim vas sve, ćao!